Čao ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas ću da vam pokažem koje ja sve stranice imam na Facebooku. E pa evo ovako. Malo sam prehlađen. Evo ovako, imam ja stranice 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ja ću da otvorim sve, pa ću da vam kažem koliko imam lajkova na tu i tu stranicu, koja mi je zadnja objava ili status. Pa će vidimo... Pa ću vam kažem koju koristim i sad i koju ne koristim. I tako, e pa da krenemo. Prva stranica mi je tetovaše. Znači tu ne koristim više stranicu. Samo se čeka da se učita. Znači tu stranicu više ne koristim. Imam... 23 mislim da su lajkovi, 33 i zadnja slika mi je bila 6. novembar. Status ovdje nema ni jedan. Idemo dalje. Stex Gliga Destroying, znači tu stranicu i ne koristimo, znači to, tu stranicu napravio moj drugar. Znači imamo nula sviđenja, nemamo ništa, tu i ne koristim više stranicu. Koja stranica? To i ne znam. Counter Strike and CSGO Mission Kill, kao ne znam već kako se kaže. Znači na tu stranicu imam 21 lajkova sviđenja stranice. Zadnja slika mi bila 19. oktobar, a status ne znam koji je bio. Aha, 22. septembar. Znači tu stranicu kao počinjem kao da ju ne koristim. Ovo je isto Counter Strike, znači tu sam bio napravio, ali ne znam više za nju. Motorbike, znači tu imam 29 sviđenja stranice. Zadnja slika je bila 21. avgust i statusi nemam. Znači tu stranicu koristim, ali ne izbacujem slike. Uzbun je normalan. Tu imam 19 sviđenja stranice, stranice sviđenja, stranice ovom, ne znam više kako da kažem, zbunio sam se. Znači na tu stranicu imam samo dve slike. 13. avgust, izvinite, 13. avgust je bila zadnja slika. Nemam ime ni prezime, tu stranicu sam bio napravio za YouTube, znači to mi je bilo prvo ime. Ako hoćete vidite, imate u klipu na moj kanal. Znači tu imam 31 sviđenja stranice i zadnja slika mi je bila 27. avgust, a status 1. septembar. Znači tu stranicu više i ne koristim. Bari pas košarkaš, znači tu su mi stranicu dali. Imam tu 53 sviđenja stranice. 1. novembar je bio zadnji status i zadnja slika mi je bila 16. jun. Stranica svih gradova. I tu kao počinjem da ne koristim stranicu, znači imam 50 sviđenja stranice, lajkova. 19. oktober mi je zadnja bila slika. Za status imam neki tu, ali ne mogu da tražim. Babušnica u srcu.
E pa tu stranicu slabo koristim, znači zadnja slika mi je bila 11. septembar. Statusi nema, 118 viđenja. Znači, idemo ovako sad, Mr. Bean i Štrumfovi, znači 158 viđenja na stranice. 19. oktobar je bila zadnja slika i status zadnji je bio 27. septembar u okolini Babušnice 2. Znači tu imam 180 sviđanja stranice, 27. septembar je bila zadnja slika. Znači tu stranicu nisam skoro ubacuvao slike, tako da ću ju koristim. MC Stojan i MC Janko, znači tu stranicu kao počinjem da je koristim pomalo, 47 sviđanja stranice, zadnja slika mi je bila, samo da je nađem, dobro, prvo status, znači 22. septembar, 16. august mi je bila zadnja slika, znači ću koristim tu stranicu od sada. E, i ovo sam bio napravio, znači tu sam 837 najviše sviđanja stranice za sad imam. Zadnja slika je bila 4. septembar, a 20. septembar je status. E sad imam ja, sam dao jednu stranicu na neki, znači tu imam 562 sviđanja stranice u okolini Babušnice, zadnja slika je bila, dobro, to su oni juče postavljali, za mene je to bila 27. novembar, a status 25. novembar, znači tu sam koristio najviše stranicu, ali sad kako sam je ovo dao, više ne koristim. I tako, vidimo se u sljedećem klipu, nadam se da ste vidjeli moje stranice i tako, pozdrav!